Ćao bre kockari, dobrodošli u još jedan video. Danas se malo kockam. Idemo na case battle-ove, s obzirom da to ne pamtim kad smo poslednji put radili, da vidimo da li će oni da naprave profit. Do sad, iskreno, svaki put kad sam pokušao case battle-ove na streamu, uglavnom mi je išlo dobro, ali kakve sam srećao, to ne mora da bude slučaj danas. Vi ukoliko želite da probate isto, hellcase.com, logujete se preko Steama i gore u promo kodu pišete REMA ili imate link u opis ovog klipa. Ukoliko želite da probate, dobijete 7 centi i 10% depozit bonusa da malo i vi prokockate. Case battle je možda savršena stvar za vas da napravite par. I naravno, ukoliko ste novi, lajkujte, subscribeujte se, meni pomaže puno. Ljubi vas brat najviše na svetu. Mi nećemo dužimo mnogo, nego upadamo odmah case battle, imamo 2000 dolara. I odmah ćemo dođemo u case battle koji je 86 dolara, malo skuplji, ali može da nas počasti. Samo noževi lete, na kraju će neki pištolj. Naravno, ba to nisam ni sumnjao da će da bude ovako. Ajde dalje, ajde dalje, daj ne, uf, opet prođe nož, ali opet je bolji od mene. Crimson Web batice ima, daj mi nož neki da ga iznenadimo na maks. Mislim da je ova možda najgori case battle za 86 dolara ikada. Dobro, na kraju vratio je barem batica pare, ali jedva. Jedva. Iskreno, nikad gori battle, ako mogu da dodam. 420 dolara battle, ući ćemo u taj. Pa ćemo da vidimo kad startuje. Ući ćemo u taj da budemo spremni. A umeđu vremenu da vidimo neki 9.90, ajde 9.90, 9.99, žena da me vole, 9.99, Bogdan Dami, ajmo Bogdane Dami, 9.90, nema još nikog, kad bude case battle onda ćemo da uđemo na neki, za sada, boga mi, nema toliko ljudi, ali evo upali smo u 1, 14 dolara samo, ali dobro. Prave se pare, nikad ne znaš, možda ti iz neke kutije pecne nož. Case Harden ili Case Harden Kalaš. Ne bi bilo loše, međutim 84 centi, sada već na stikere tu nemam pojma koja je cena, ali dobio sam countdown foil. Tako da pretpostavljam da ćemo da dobijemo ovaj case battle. Ovaj case battle dobijemo, ali startuje neki drugi, a to je ovaj od 9.90. Odma se prebacujemo. Spremni smo da vidimo šta ćemo ovde da dobijemo, može li ovde da se dobije? Evo ga, 2.70 dolara, oni su dobili veoma low. Možda je krenula sreća, šta je ovo, druže? Šta je ovo, druže? Šta je ovo? Morao sam da im pošlim jedan emoji. Sad smo već vratili pare kojim smo ušli u ovaj case battle, ali sad će da mi se vrati karma, sad će brati neki lik da dobije skin od 50 dolara. I da mi se vrati sve ovo što sam slao, ove emoji-e, ajde, još neki, još neki, još neki. Ništa, ništa, ništa za sad, još tri kutije, ova i još dve. Da vidimo. Bam, bam, čuvat ću sve ove skinove, onda ćemo da ih stavimo na neki upgrade, da vidimo može li da se dobije nešto dobro. Ali iz ovog case battle-a bi trebalo da izađemo kao pobednici, tako da... Ovaj case battle, 24 dolara, to ćemo sve da prodamo jer su low skinovi. 98 dolara case battle protiv shota. Ajmo shot, ti i ja, brate, ti i ja, ti i ja, ti i ja, shot, kalaši. Šta može da se dobije ovde, elite build, ja sam dobio bolji elite build, ali to nema nikakve veze. 1.09 i 1.10, opet ista stvar, a opet je tu, međutim malo sam bolji. Sad je on bolji, već je dobio Emerald, boga mi, malo problem, malo više problem sad, malo više problem, beži mi već za 7 dolara, ajde daj mi nešto dobro, pa šta mi daje, šta je ovo Elite Build, Elite Build, Elite Build, Elite Build, Elite Build, Neon Rider je prošao, Retrod, daj, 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 Slate, ništa. Opa, ipak, 10 dolara, stat track je dao Slate. Sad će da krene da daje nešto dobro, sad će i njemu da da. Dobro, njemu neće. Dobro, sad mi beži za 4 dolara, ima tu još par kutija, moglo je da pecne. Moglo je da pecne ovo, da se malo oparimo, ali boga mi, nećemo se opariti ovde ni on i ja. 98 dolara smo uložili i on i ja, a kako izgleda, nećemo dobiti više od... možda?
Možda ipak hoćemo. Dobit će me Shot. Svaka čast, Mr. Shot. Mr. Shot, dobio sam opet Velvorn Star Trek, približavam se. Ali bez nekog Gnjela Ridera, a mislim da sam sad u potpunosti izgubio. Dobro, vratit će pare. Barim će da vrati pare, ako ništa drugo. On malo je dobio, ali dovoljno $105, međutim $98 case battle, to realno gledano nije isplativo nešto. Da vidimo možemo li negde da upadnemo, ovde 30 kutija, to je mnogo, $23, upašćemo u taj, tražimo među vremenu još neki, možda neki skupi, nema veze, krenulo je, tako da ćemo odmah da se prebacimo na ovaj $23, ali nikad ne znaš, možda se ispoštuje nešto, ovde neće, daći njemu pravu kartu za pakao, pakao. Sad ja vodim. Neko divno čudo, opa, možda ovaj dobar, ajmo. Dobro, AVP, uf, on je dobio field tested stat track, to nije dobro po nas, $19, a mi, brate, na 13. Al se vrti, uff. 94 Black Lotus, bravo. 94 Black Lotus, pa i ovo svega hoće, bravo King, sve te htjelo, brate moj, dobio si ozbiljan return na case battle. Ozbiljan return. $18, to smo rekli, 30 ovih mnogo je. Ali možda se pojavi neki jak. Imamo opet 23, ući ćemo u taj, pa ko uđe, reći ćemo. Uf, odmah već startuje, brate, nemamo šanse da sačekamo malo. Tako da, ajde da vidimo može li ovaj, brate, da se dobije nešto. On je već dobio Cyrexa, boga mi, ja i Hidden smo ga malo iz, da ne kažem, ne, bolje da čutim. 1.20, brate, se već na 5.5. Pa dobro. To je tako očekivano. Mi case battle-ove ne volimo da dobijemo. Uopšte ne volim. Da je pao case hardened, to bi bila priča. Ovako, baš smo ga iskreno. Opa! Ovo je prešao u vojstvo. Hidden je prešao u vojstvo. Međutim, ja, boga mi, na dnu tabele, veoma lagano, onda uzima i tam i ja sam tu čisto kao, ono, treća sveća. Držim sveću ovima i na kraju dobio batica, doduše koliko malo return, ali svako je uspeo da dobije. Boga mi, ovde $420, fali jedan lik, ali izgleda da ni jedan neće da uđe, ne znam što. Mogli bi realno da upadnu u ovaj $420, to bi već bilo na nož, a ovi po $1 realno nisu nešto za igranje. Možda ja da napravim neki battle do, šta znam, uzet ćemo kutije od 50 i dobra, i uzet ćemo ovu. Pa, ove su mnogo skupe. Ajde ove dve, za $200, četiri. Za $200, četiri lika create battle. Ako se ne pojavi niko, a mi ćemo među vremenu da tražimo, ako se ne pojavi niko, mi ćemo da dodamo botove i to je to. 26-49 može. 26-49 protiv brata. Očigledno ne mogu. Možda je samo upao u drugi battle. A za sad ovde, braće, nemamo šta nikoga da igramo. $10, realno jeftino za nas kockare. Evo ga join, King je napravio novi. Ajde King, dočekamo kod Kinga. 23-18, da vidimo mi možemo li neki da nađemo ništa za sad. Ajde dočekamo kod Kinga. Ništa, krenuo je, pa se vraćamo na ovaj i stavljamo botove da vidimo možemo li Protiv botova nikad dobio nisam, ali šta fali, da se pokuša. Ovde, klasičan case battle koji malo pre, King već dobro startuje, ja, klasika, na dnu tabele.
Ja uopšte ne volim skinove, iskreno. Uopšte ne volim skinove. Uff. Sik. 50 dolara je dobio, brat. 50 dolara je dobio, brat, ja sam klasika, zadnji to 50 centi sam uzeo, a brat je uzeo već 51 dolar. Pa dobro, brat je uzeo 84 dolara, evo, iz ovog case battle-a je batica napravio ozbiljnu lovu. Ozbiljna lova. Svaka čast. Svaka čast, iskreno. Bum. Bum, batica je ovde već imao ozbiljan. 35 dolara 69, možemo i kod pluca. Možemo kod pluca, možda nas nešto konačno klinja. Da možda dobijemo, brate, neki skin, ne bi stvarno bilo loše. Evo, dobro smo krenuli. Mislim, nije mnogo bolje, ali... Mnogo bolje nego što... je bilo malo pre, međutim, samo se nastavilo. Uff, prošlo je pored noža, moglo je ovo da bude baš dobro. Baš dobro je moglo da... nož, vidim neki nož. Ovo nije loše, ovo je super! Ne da nije loše, ovo je bombica, brato, sad će njemu neki nož da da. Ajmo, ajmo, sad smo dobri, sad smo dobri. 35 dolara uloženo, 120 dolara za sad return. Sad smo super, samo da nastavi ovako, da nam ostavi da mi vodimo. On nek dobije još neki skin, nek dobije neki skin do 60 dolara, da bude još više. Međutim, Cyrex, znači ne, Cyrex Nitro i ovo, nema veze, svakako je profit. Svakako je profit, a mi ćemo sad da se vratimo na ovaj case battle. I s obzirom da nema, stavit ćemo botove. Ovo će 100% da bude minus. Oni će da dobiju neki nož, ja ću da dobijem ništa, ali nema veze. Nema veze, dobio sam ovo koje... Uuuu, Golden Coil je zapravo 120 dolara, sad će oni nož da dobiju. Uuuu, slušaj! Bam, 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 600 dolara! 600 dolara! 600 dolara, brate moj, brate moj! Nisam verovo ja, nisam verovo ja! Kakav sam Marko Jack, 600 dolara, momci, imamo sad da prodamo preko 1700 dolara, alo, ali to zato što imam ovaj nož. Zato što sam dobio ovaj nož na streamu, pa ga čuvam, ali preko 1700 dolara, da li prodati sve i otvarati neke ozbiljne kutije? Mene to zanima, mislim da je to možda i čak i dobra ideja. Prodati sve ili staviti na upgrade, pa onda... Videti da li možemo 1700 dolara, kada bi stavili na puta 1,5, to je realno gledano preko 3000 dolara, a možda se izvuče nešto bolesno. Nikad ne znaš, možda se stvarno izvuče nešto bolesno, međutim kakve sam ja sreće, to ne postoji šansa da se desi, iskreno. Tako da ćemo završiti mi video ovde, pa ćemo da razmislimo za sljedeći video što želimo da radimo. Vama hvala puno što ste gledali. Ljubim vas, brat, puno. Nastavite gledati da moje, nastavite da idete match, nastavite da fragujete. Pa se mi vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!